Još jednom pozdrav svima, nastavljamo sa pričama Solomonovim. Mudrost donosi blagoslov, a bezumlje greh i propast. Evo da vidimo šta je tu Solomon imao da zapiše i polako se bližimo kraju pričama Solomonovim. Kaže, čovjek koji po ukoru ili karanju ostaje tvrdoglav, odjedan put će propasti da neće biti leka. Dakle, čovjek koji nastavi u svojoj ludosti, odjedan put će propasti da neće biti leka. Kada se broj pravednika umnožava, veseli se narod, a kada vlada bezbožnik uzdiše narod, i zašto danas narod uzdiše ne samo ovde, nego u celom svetu? Zato što bezbožnici vladaju svetom. Ljudi bez Boga, ljudi bez straha, ljudi bez srama, pokvareni, izopačeni, izvitopereni i narod svuda pati baš zbog toga. Ko voli mudrost, veseli oca svojega, a ko se druži sa bludnicima, rasipa svoje dobro. Car pravednom podiže zemlju, a ko uzima mito, satire je. Car pravednom čoveku podiže zemlju, a ko uzima mito, satire. Ko laska, ili, pa dobra je ta reč, ko laska prijatelju svojemu, razapinje mrežu nogama njegovim. Dakle, kad neko laska ne govori istinu svom prijatelju, nego ga obmanjuje, on mu pravi mrežu oko nogu da on padne. U grehu je zla čoveka zamka, a pravednik peva i veseli se. Čovek koji je zao i živi u grehu, on će ipak upasti u zamku, i to je ono što hoće da kaže, a pravednik peva i veseli se. Živi pravo i pošteno i radostan. Pravednik razume parbu nevoljnih, a bezbožnik ne mari da zna. Dakle, pravednik razume parbu nevoljnih, a bezbožnik ne mari da zna. Podsmevači raspaljuju grad, a mudri utišavaju gnev. Podsmevači raspaljuju grad, a mudri utišavaju gnev. Mudar čovek kada se raspravlja pred ludim, ili se srodio ili smijao, nema mira. Mudar čovek kada se pre ili raspravlja s ludakom, ili se srodio s ludakom, ili se smeje i nema mira. Jednostavno, s budalama čovjek ne treba da ima ništa. Sav gnev koji izliva bezumnik, a mudri ustavlja ga natrag. Koji knez sluša lažne reči, sve su mu sluge bezbožne. Kada knez sluša ili radi po tome kako ga uče ležovčine, sve su mu sluge bezbožne. Siromah i koji daje na dobit, sretaju se obojica, obojici Bog prosvetljuje oči. Koji car pravo sudi siromasima, njegov će presto stajati do veka. U ono vreme je car bio i sudija, pa je sudio i presuđivao. Danas mi nemamo careve koji sude, ali imamo sudije koje, kaže, koji kada bi sudija sudio pravo, onda bi se sve utvrdilo, a danas vidimo da sudovi ne sude pravo, nego krive oslobađaju i nagrađuju, a one koji su prave uništavaju. Tako da se sve izvitoperilo, i sudstvo, i sveukupan sistem, celi svet se nalazi u jednom opštem metežu i haosu. Kada se umnožavaju, 15. stih, prud i ukor daju mudrost, a dete pusto sramoti mater svoju. Kada se umnožavaju bezbožnici, umnožavaju se i gresi, a pravednici će vidjeti propast njihovu. I to je konačni ishod cele svete Božje reči. Tamo gde se umnožavaju bezbožnici,
kao što danas vidimo, umnožavaju se i gresi, ima ih previše, a pravednici će vidjeti propast njihovu. I konačni ishod, kada budu uspostavljena novo nebo i nova zemlja, pravednici će vidjeti propast svih bezbožnika. Iako je tokom istorije mnogo pravednika stradalo, a bezbožnici su izgleda triumfovali, u konačnom ishodu velike borbe na zemlji, velikog sukoba između dobra i zla, oni koji su na strani dobra će vidjeti konačnu propast svih bezbožnika. Ukori sina svojega ili pokaraj sina svojega i smirit će te i učinit će milinu duši tvojoj. Dakle, kad trebaš dete da ukoriš, ukori ga, jer ako ga pustiš da radi šta hoće, sve je propalo. Kad nema vizije, rasipa se narod, a ko drži zakon, blago njemu. Dakle, kad nema vizije, kada Bog ne komunicira sa ljudima, onda se narod rasipa i sve se raspada. Rečima se ne popravlja sluga, jer ako razume, opet ne sluša. Rečima se ne popravlja sluga, jer ako je razume, opet ne sluša. Jesi li video čovjeka nagla u govoru ili u besedi svojoj, više ima nadanja za bezumnog nego od njega. Dakle, čovjek koji je brz da plane i da u svojim rečima kaže više ima nadanja za bezumnog nego li za njega. Ako ko mazi slugu od malena, on će najposle biti sin. Gnevljiv čovjek zameće svađu, a ko je naprsit, mnogo greši. Gnevljiv čovjek zameće svađu, i to možemo da vidimo, a ko je naprsit, mnogo greši. Dakle, onako koji se gusa, stalno ja, taj mnogo greši. Oholost ponižava čovjeka, a ko je smeran duhom, dobija slavu. Oholost ponižava čovjeka, a ko je smeran duhom, dobija slavu. Ko deli sa lupežom ili bitangom, mrzi na svoju dušu, čuje prokletstvo i ne prokazuje. Strašljiv čovjek meće sebi zamku, a ko se u Boga uzda, bit će u visokom zaklonu. Mnogi traže lice vladaoca ili vladike, ali je od Boga sud svakome. Pravednima je mrzak nepravednik, a bezbožnik koji je mrzak ko pravo hodi. I to možemo da vidimo na svim mogućim mestima. Dakle, oni koji su, kako ovdje kaže, pravednima je mrzak nepravednik, dakle oni koji su zli i pokvareni, a bezbožnik koji je mrzak ko pravo hodi ili ko pravo čini. I sve vreme istorije spasenja mi vidimo taj odnos. Oni koji vole Boga, koji je istinu, oni mrze na zlo i zlikovce, a s druge strane oni koji hodeju sa Bogom i koji su na strani svetlosti, njih mrze zlikovci i pokvarenjaci. I to vidimo na nebu Satana i cela njegova ekipa koju on otpadio od Boga, oni mrze na Boga beskonačno. I tu mržnju su spustili ovde na zemlju i ta borba već traje 6000 godina, ali će se svakako uskoro završiti. I vidimo da u ovim mudrostima koje je Solomon ovde izneo i kazao, koje se tiču odnosa poštenja i dobrote, mudrost dobija blagoslov. I zaista čovjek koji živi u mudrosti Božjoj, on ima i blagoslove, a bezumlje donosi greh i propast. I to je istorija do sad mnogo puta potvrdila, ove reči, i one su istinite i verne jer su Božje reči, jer je tu mudrost Bog dao Solomonu da bude zapisana, da bismo shvatili koliko je ta tanka linija koja razdvaja mudrost od ludost, i nekada se mudrost može pretvoriti u ludost, jer ono što je mudro pred ovim svetom Bog pretvori u ludost, kaže u Novom Zavetu, a ono što je ludo pred ovim svetom Bog pretvori u mudrost. I svi oni koji slede Boga, koji se drže njegove istine, koji žele da budu obučeni u Hrista, oni su za ovaj svet ludaci,
a svi oni koji mrze Boga, koji čine zlo, koji propagiraju zlo, koji šire nemoral, se smatraju mudrima. Ali na kraju će epilog biti tačno onako kako je Bog kazao, bez obzira kako to trenutno izgleda. Veliki silni naš stvoritelju, slava, sile, moć, čast neka ti je, što nas poučavaš da izaberemo stranu svetlosti i stranu mudrosti. Ti nas blagoslovi da ne budemo sa ludima, da ne budemo ludaci, bezbožnici, bezumnici koji čine bezakonja ovoga sveta i koji misle da su mudri, već da budemo smerni, krotki sa tobom u tvojoj reči i istini, da budemo blagi, da ne budemo naprsiti, da ne budemo preki u reči, već da slušamo tebe, tvoj glas, da budemo ispunjeni duhom tvojim svetim i budemo spremni za tvoj dolazak. I slava neka ti je što će istina pobediti laž, što će svetlost pobediti tamu i što će mudri ljudi, tvoj narod, vidjeti osudu grešnika i bezbožnika svih vremena i svih generacija na kraju istorije spasenja, a tebi slava što ćeš ti to izvesti do kraja u Hristovo ime večno. Amin. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.